nam predraže, novi dan sreća, neko manja, neko veća, glodar beli sreću deli, a svašta lepog, zanimljivog, a boga mi ponešto ružno se dogodilo na ovim našim prostorima u proteklih nedelju dana, kako se nismo čuli. Ja moram, jer eto šta ću, neko bi rekao, eto ga, sitna duša, voli da se hvali. Ne, ja samo bi pozdravio sve ove ustaške botove i one budale koje misle kako se zove da nisu ustaški ili ne znam već anglosaksonski botovi koji su bili nestorijanci koji su nas pljuvali onoliko posle one emisije Mi 6 plus 1, to je Mi 7, eto samo da podsjetim šta su mi rekli, šta je uloga i jedina prava uloga cele te priče i ko je zapravo taj mesija koji se zove Nestorović, eto posveđaše se zbog para, zbog ugleda, ali u svakom slučaju pokazali su svoje pravo lice, tako da bi ja voleo jedno izvinjenje koje znam da neće biti od sve te ustašije i svi tih nesretnih botova, ima tu i zalođenih ljudi koji su verovali zapravo, njih mi je negde najžalije, koji su iskreno verovali toj prevarantskoj grupi, Mi 6 plus 1, ali dobro, eto, mislim da se sada sve više i više pokazuje, kažem, njih mi je najžalije, a ovi što su bocine, što rade otvoreno za ustaše, što rade za protivnike i neprijatelje našeg naroda, šta da vam kažem, mislim, eto vam. Znaš šta, ja sam uvek nekako, ko o čemu baba u uštipcima, pa ja o toj ulozi medija u ovom našem životu ili eto, politici, jel? Da nije bilo Happy-a, pazi, da nije bilo Happy-a, ne bi bilo ni ove grupe Mi 678. Jer je njih Happy stvorio. Ih je Happy stvorio pošto su to sve ljudi koji su svoju popularnost ili vidljivost među narodom, a do tada su bili uglavnom anonimni, su stekli tako što im je Marić i Milomir dao prostor na svojoj televiziji. A Malić Miromir ne može da da prostor na televiziji nikome za koga nije dobio odobrenje od CK. I znači cela je tu akcija bila da je znači Milomir Marić, saradnik bliski režima, dobio zadatak da ove progura i da ih napravi popularnim i sada ti ovde vidiš ti kad postaneš popularan, kad se pojavljuješ na televiziji i tako dalje, onda ovaj zaludan narod polupismen koji gleda te kanale, to se lepi na njih odlično, znaš. To je znači, ta publika je izuzetno plodno pleda, tu izraste svašta. I to je evidentno bila akcija svih ovih. Jer sada vidiš, ajde da se ne želim ja na tebe i mene, ali ima mnogo i od mene i od tebe i pametnijih i obrazovanijih ljudi koji su u poziciji kao što smo mi dvojica. Mislim, oni su ljudi pametniji i bolji, stvarno nije da ja tu se nešto foliram, ali smo u istoj poziciji da evo nas dvojica, pazi, smo u takoj situaciji da mi ne možemo da se pojavimo ni na jednom većem mediju. Jer ovi Vučićevi nas naravno nikad ne bi pustili ni na Happy, ni da Pinki, ni te ove politike koje oni potpuno drže u kontroli zato što smo mi kritičari ovog režima. A s druge strane, ovaj N1, Nova S ili ne znam koji, nikad nas ne bi pustili tamo isto koji ovi zato što smo mi, razumeš, nismo iz kruga dvojke i nismo drugosrbijanci. I zato što smo nacionalisti i patrioti. I takvim ljudima, pazi, takvim ljudima, znači, oni ne mogu da se pojave nigde osim na nekim manje gledanim portalima. Je to što se oni pojavljuju na manje gledanim portalima nije dovoljno. Pazi, nije dovoljno da ti imaš neku masu ljudi koji bi za tebe glasali ili nešto da napraviš. To ti je najbolji primjer bio kada je troje četvoro njih koji su bili najpopularniji na ovom YouTube kanalima, ko je bio tu, bio mislim Lučić, Vasojević ili tako dalje, Vasković, oni su odlučili da naprave neki miting veliki na kojemu i trubili su po ovim YouTube kanalima i došlo im 200 ljudi, oni očekivali 30.000. Znači, bez obzira što narod prati ove naše razgovore YouTube kanale, to je ipak ne može da pređe prag da od toga se izrodi neka politička partija, ali Happy to može da uradi. I Happy je to uradio.
I kažem ti moje mišljenje da je ovaj ta grupa oko Nestorovića označi projekat SNS-a koji je napravljen preko HEPI-a. E sada zašto su tako brzo pukli, ja sam čitao malo tekstova, moram ti kažem da se tu nešto nisam mnogo bavio time, ali na kraju sam ja shvatio da je njih lova pokvarila totalno. I onda sada ti imaš tu ne znam koje ovaj podatke, na primjer da su oni zvanično potrošili 200.000 evra na bilborde, a ni jedan bilbord nisu napravili. Nijedan bilbord nisu napravili, a 200.000 evra potrošeno na bilborde. I onda imaš i druge podatke i onda shvataš da su oni kao stranka koja je prešla tih ne znam koliko 3% dobili po nekim pravilima od države lovu. S druge strane, verovato su preko nekih financijera i kanala dobili još više love i onda kad se lova skupila, onda je bila ko će više da drpi i onda su pukli. Eto, to je moje viđenje. Ja moram da kažem da sam ja, da priznam da sam ja prema Nestoroviću bio mnogo manje kritičan nego ti, ali najviše zato što ga nisam poznavao. Ti si ga poznavao, ja ga nisam poznavao, ja sam ga isto poznavao onako. Ovo je zanimljive likove koji tvrde da smo pali za masa kao što su Velja Abramović i Nestorović. Tako da ja tebi ne mogu da zamerim, ja znam da ti voliš, kako da kažemo, sve te teorije zavere, od istinske, ne ove prave, ali ne bojimo više njima. Ja bi jednu drugu temu koja je prava teorija zavere, a to su, to je pobjeda Ramonde na izboru za pesmu Eurovizije, a poraz velikog favorita ovaj Breskice i Gnezdo Orlovo. Zašto je to nama zanimljivo? Sad će da budu komentari, jao šta se bavite? Ma ne, naravno, nije to nama ništa specijalno, ta manifestacija, ali je nešto drugo tu jako bitno. Vrlo je zanimljiva stvar da pesma koja je po svim kriterijumima onako ima šansu da se zadrži jedno izvesno vreme u narodu, a lepo se primila i zanimljiva čak i koreografija onako mada je meni dosta nejasna, može da bude da je priča o Kosovu, ne mora da znači, ali je sve u svakom slučaju zanimljivije i negde mi je melodijski bliže našem prostoru, to je to Gnezdo Orlovo i onda iz negde iz ničega se pojavljuje ta Ramonda. Onda izvođač te Ramonde, to je neka Teodora ili Tajdora ili kako se već to čita, ja sad ne znam, pošto sad niko više nema normalno ime, kako u naše vreme su se ljudi zvali svojim imenima. Sad imaju neke uvrnute imena, nadimke i ostalo. Ona je to predstavila, eto, to je kao podizanje iz pepela Feniksa 918. znači u Prvom svetskom ratu. E, zašto je to zanimljivo? Sad dolazimo do onog glavnog trika. Mi znamo da je Vučić jedan od glavnih eksponenata i trenutno ovaj sistem zapravo koji je na vlasti već 120 godina, je glavni eksponent i glavni su igrači u obnovi države Južnih Slovena ili onako kako smo ih mi popularno zvali Jugoslavije. Ono što je sad već, ja mislim, i slepima jasno, to je da se nova Jugoslavija stvara. Ja znam da će opet jedan deo da se pobunja, šta da vam radim, ne razumete igru, a igra je sledeća. Sasvim slučajno, eto, na primjer ove dve pesme. Podiže se iz potpuno bez ikakvog razloga jedna bezlična pesma kao što je ta Ramonda, ali koja go je vezana za Natalinu Ramondu, koja je simbol pobede Srbije u Prvom svjetskom ratu, koja raste na kojem člana za jedan predivan sve. Šta je 918. godina? Simbol pobede Srbije u Prvom svjetskom ratu, 918. godina, to je simbol stvaranja Jugoslavije. 918. ale Jugoslavije. Šta je Gnezdo Orlovo? Pa, Južna Srbija je srednjevekovna srpska država. Ne možemo mi da pričamo o tome, čak ni na pesmi o vizije, čak ni na tako beznačajnoj i besmislenoj manifestaciji kao što je pesma o vizije, mi ne možemo da pričamo o tome da je Srbija nekakva država koja postoji više hiljada godina. Ne do Bog da kažemo to, ajde da prihvatimo da postojimo samo od onog 8. veka, 9. kad se pojavljuju Nemanjići, odnosno 10. Iako smo imali neke kraljeve pre Nemanje, gle čuda kako to, ali dobro sad, to je više ovako zone inteligentne i obrazovane da razmatraju. Jednostavno ne možemo i da pričamo o tome.
mi ćemo da pričamo o tome da mi postojimo od 1918. godine. I evo na jednom banalnom primjeru, a ti ja znaš, mi se bavimo simbolima za razliku od mnogih drugih kanala i mnogih drugih medija koji te simbole negde pogrešno tumače, ali ovo je jedan od primjera kako se sitan jedan, kako se koriste simboli na jednom naizgled nebitnom i nevažnom, nevažnom da tako kažemo, priči jednoj nevažnoj kao što je pesma Eurovizije. Ali ako povežemo sa drugom pričom koja je meni jako zanimljiva i negde me više pogodila, a to je da su dela Dobrile Nedovića izbačena iz školske lektire u školama u Srbiji. Ti kažeš prošle godine, ali vidim da je sad, da se pokrenulo pre par meseci ili pre mesec dana, su počeli, znači, zvanično prve dve neke škole u Srbiji, tamo Ćuprije i ne usjeti neko drugo mesto, su izbacile njegova dela iz lektire. Ja bih to povezao sa ovom pričom i onda postavimo sebi pitanje. Dobrilo Nenadić, ja sam ga pročitao sa njegov ceo opus i meni je zaista jedan vrlo drag pisac i pisao jednim lepim stilom, meni onako pitkim, čitljivim. Ništa spektakularno, onako da kažemo da je nešto wow, ali apsolutno su zanimljivi, njegova dela su zanimljiva za čitanje, zanimljiva tematika i može dosta se sazna o vremenu u kome je on pisao. On je sva dela, njegova sva dela najpoznatije je ovaj Durotip u kome je snimljen film. Zapravo oni su, sva njegova dela su vezana za tu tematiku srednjeg veka, i odnosno srpske države srednjeg veka. Ono što je zanimljivo da mi i sad imamo, ako prebacimo to recimo na film samo, ja koliko znam imamo tri filma gde se spominje srpska srednjevekovna država, to su znači Dorotej, to je Banovi Strahinja i to je Kosovski boj. Može da se desi da mi je jedan još neki promakao, ali čisto sumnjam. Znači mi sad izbacujemo od tri filma koje imamo, mi sklanjamo jedan, to je Dorotej, pazi, odbaci trećinu nečega, to je veliko. Banovi Strahinja se tu zadržava zato što je to ona multikulturna saradnja, Srpkinja se zaljubila u Tučina i tako dalje, to negde čak, kako da kažem, deluje zanimljivo, a normalno Kosovski boj ne može izbaciti jer je generalno, iako je najlošiji film od ta tri, mislim filmski gledano, zato što je ekstremno popularan. E sad kada pogledamo, znači ta neka dva detalja, koje su meni na jedan izvestan način povezana, zapravo vidimo koliko smo mi opterećeni, koliko smo mi okupirani, koliko se nama naše postojanje više vekovno i opet kažem hiljadu godišnje šta više ni podaštava. Ti znaš, ti ja smo bili i gledali smo i neka praistorijska nalazišta ili starog veka, gde se takođe negira da su to ne naši praoci, da su to bili Srbi, da smo mi potičemo odatle, nego valjda sad eto dolazimo sa tog Marsa ili ne znam odakle, nas već prepruli smo Dunav, sušili gaće tri veka pa onda napravili državu. Eto, to je neko moje zapažanje i moram priznam utisak, glavni utisak ove dve nedelje, ako je bilo još nekih priča koje ćemo spomenuti. Ali jednostavno na ovom primjeru pesme Eurovizije se vidi šta se zapravo događa, koga ti podižeš, podižeš 1918, unižavaš tu srpsku srednjevekovnu državu, unižavaš tog orla koji nije, kako da kažem, samo simbol naše zastave i grba, mislim taj orao potiče još definitivno od doba Nemanjića, a simbol dvoglavi potiče još sa Gomolove, gde se prvi put pojavljuje dvoglava figurina, znači u svetskoj istoriji, znači to je neki neolit, odavde kreću te dvoglave, kako da kažem, figurine, znači to je izvorno naše, jednostavno iskonski naše i ti jednostavno to negiraš, eto na jednom tom primjeru, kako da kažem, banalne i besmislene pesme vizije koje apsolutno ništa ne znači, ali zapravo nam govori u kom pravcu mi treba da idemo. Nenade, ja sam pre neki dan razgovarao sa nekim koji je čak stariji od mene, pa mi onda on pričao kada je on išao u osnovnu ili srednju školu, sve jedno, da su imali jednog profesora malo strožijog iz matematike i kad on uđe u odeljenje, celo odeljenje naravno ustane, a on onda stane i osluškuje da li ima neki zvuk, da li ima neko šuštanje, pa kad čuje da nema ničega, onda on krene i sedne na svoju stolicu kad je siguran da je potpuna tišina. I sada ti 30 godina posle toga događaja imaš to da se više u školama i ne ustaje
kad ulazi profesor. Ne ustaje se, jednostavno deca sede, gađaju se, čitaju telefone, a profesor onako između njih ode i sedne i zamoli ih valjda za tišinu. I onda, kad mi on to ispriča, onda stvarno pomisliš koliko smo mi doživjeli promjena u zadnjih 30 godina, a čini mi se ovo što si ti rekao na kraju, da su nam čak najveće promjene u obrazovanju dece. Tu su nam najveće promjene, evo kako nam iz lektire izbacuju najveće pisce i kako nam falsifikuju istoriju, ali kad pomisliš da nama Nemci štampaju knjige, razumeš, a najvjerovatnije nama se, na primjer, Evropska unija umeša i kaže da moramo da promenimo rečenicu u, ne znam, knjizi to i to, i mi sad promenimo da je ta rečenica na neki način vređala homoseksualce. Znači, da mi sada i ovu decu koja raste učimo po diktatu, a ne onako kako bi trebalo. A što se tiče pesme Eurovizije, opet sad da nastavim u tom stilu. Pre, na primjer, 40. godina koje ti ne pamtiš, bila je isto tako pesma Eurovizije da je bilo duplo manje takmičara i pamtim ja počinje ono pesma, bila je neki ono, znaš, kao jingle, onaj zvučni Eurovizije i sad kreće, na primjer, iz Brisela crno-belo i tu dolazi, na primjer, naša predstavnica Lola Novaković ili Gabi Novak ili tako nešto, i to su bile ove malo šansone pesme koje su ličile onako na naše čak festivale u ono vreme, svi lepo obučeni, svi sa kravatama, pokloni se publici, pa vidimo ko je pobedio. E sada, posle 30 godina, ti imaš da je ta manifestacija meni lično izgleda na jednu satanističko homoseksualnu paradu i festival. Tu imaš sada pevačicu sa bradom koja pobeđuje, imaš grupe koje imaju na primjer satanističke simbole u svojim pesmama, imaš one koji, razumeš, ne možeš ni da zamisliš šta se tu tamo sve pojavljuje, i čak kad je ono naša Marija Šerifović pobedila, onda je bio i neko, mi smo naravno, ajde u redu, pobedili smo, sreća, zadovoljna, ona je bila u skupštini opšte veselje i tako dalje, ali posle je bio i neki komentar ovako u novinama, da šta je tajna uspeha Marije Šerifović, da su imali apsolutno homoseksualnu scenografiju i sve te stvari koje homoseksualcima odgovaraju. Tako su bile obučene i ove devojke, tako je bila i ona koja je homoseksualac tu napravljena. Pesma je bila, hvala Bogu, ajde, sigurno muzički odlična i tako dalje, ali je pobedila zahvaljujući što se svidelo homoseksualcima koji su većina, i to je njihov festival. Ta pesma Eurovizije znači festival homoseksualaca i ovih naklonjenih satanizmu u ovim vremenima. To meni tako izgleda. Tako da ja sam za to, da ti kažem, krajnje nezainteresovan i ko će da ode i kako će da nas predstavlja. Međutim, ovo ti opet pokazuje s druge strane da je ova primitivna vlast koju imamo već 12 godina ima, ja ne znam, možda su i ostale imale to isto, da ne kažemo, ali imaju jedan prost kriterijum, ono što njima odgovara, to ide, to uspeva, to se hvali, znači ono što njima lično, toj stranci, ide dobro i što njima odgovara, to pobeđuje. A nema drugih kriterijuma. Znači, jedini je kriterijum taj. Znači, kako će pevač Rom ili neki da se sahrani u Aleji zaslužnih? Tako što je sledbenik SNS-a i tako što je u Čačku Šaban Šaulić rekao, došao, održao svoj koncert kad su bili izbori i rekao, vi, ja se ne bavim politikom, ali svi treba da glasamo za Aleksandra Vučića. Dobro, posle dve nedelje ga je poginuo, ali on je kod zaslužnih građana. Zašto? Zato što je podržavao SNS. Sada je Sretenski orden, čoveče, se prekrstiš i nogom i rukom, Sretenski orden je dobila Zorica Brunsli.
i da je vidiš sliku kad dobija taj orden, da ti creva, da ti se prevrnu, na šta ona liči, polu i onako izobličena i tako dalje. Ali zašto je dobila orden? Zato što je podržavalac je, jel tako, i supporter našeg najvećeg vođe svih vremena, razumeš, i vizionara Aleksandra Vučića. Nama kad se bira film koji ćemo da pošaljemo na primjer tamo u Hollywood za nagradu tamo Oscara, opet se bira film onog režisera koji je član SNS-a i koji to podržava. I on ide tamo, razumeš. Sada, kad se bira pesma Eurovizija, taktika je vrlo prosta, znači SNS napravi žiri koji je njihov u potpunosti. I sada, ako ti imaš pesmu koju ćeš da izguraš, ta pesma je najpopularnija kod publike, ali ti u žiriju ovi je smanje totalno, a pojačaju ovu koju treba da prođe, i to je vrlo prosta matematika. I tako se prolazi. I to znači da iz ove države onaj Vučić je podelio, ja ne znam koliko, na primjer 50 onih ili 100 ili 30, jebem ga koliko, ovih sretenskih ordena, i ja ti garantujem da je svaki taj koji je dobio orden je podržava ovu stranku na vlasti. Znači, tu nije kriterijum da si ti poznati naučnik ili ne znam neki učitelj koji je popularan i koga deca pamte, ili si neki lekar koji je ne znam koliko uspešan, izlečio ne znam koliko pacijenata i svi ga vole, ili si možda neki umetnik koji se ostvario u pozorištu ili ne, to nije kriterijum. Kriterijum je koliko si ti duboko uronio u pozadinu ovome Vučiću, tamo gde svetlosti nema, razumiješ. I tako ja gledam, pravo da ti kažem, i ovu epizodu sa Eurovizijem, samo što si ti tu ovako malo otišao dublje u analizu svih tih simbola, ne mogu da ti kažem, nisam te pesme slušao, ali pazi, ovo prosto kad gledaš sa strane, da je ogromna većina publike glasa za jednu pesmu, a pobeđuje druga koju izgurava žiri, onda ti je evidentno da su to mutna posla. Ali kažem ti, mi smo se na to navikli. Evo ti lep primer, mi imamo jednu, ajde ako ćemo da kažemo, od jednih većih srpskih institucija, to je Srpsko narodno pozorište ovde u Beogradu, ne znam koliko, ajde da ne lupim, ali tako 1800 i neke osnovano, centar naše kulture i tako dalje i tako dalje. I ti sada na to mesto, te imamo valjda još uvek i simfonijski orkestar i balet, ako nije prošao, i tu veliku i malu scenu i sve to, znači ti na čelo te institucije sada trebaš da staviš upravnika. I sada koga bi trebao da staviš za upravnika, znači nekog najvećeg ovog umetnika koje imamo i nekog priznatog čoveka i kome se veruje i sposobnog i tako dalje, i mi stavimo druga Gončića, najvećeg dupelolikača koji se rodio među glumcima za ovog predsjednika. U predsjedniku Vučiću. Evo ti kriterijum, trebaš da pošalješ ambasadora za Sjedinjene Američke Države. Pazi, ozbiljna država, pazi, velika. I onda koga šalješ na takva mesta? Šalješ, kako bi ti rekao, najozbiljniji kadar, najobrazovaniji, neko koji ume da se snađe, koji to ume da odradi. Pa pazi, gledaj, mi smo za ambasadore imali i Ivo Andrića i Jovana Dučića i ajde, seti se još nekog, ti Romano Londono, ili tako, stali smo tu te najveće kadrove u te najveće zemlje, Ivo Andrić je u Nemačku, ili tako. I onda sada imaš poludebila onog Đurića, pazi, poludebila koji se dere na telefon, Aco Srbine, Aco Srbine, Aco Srbine, čovek znači po meni problematičnog mentalnog zdravlja, i on ide na tu poziciju samo što je taj uslov dupeovlakačenja ima, nema drugog uslova. Tako da ti kažem, meni je
što ti ovu tu Euroviziju koju ne gledam, razumeš, ali meni je iz ovoga što si mi ti ispričao, što sam saznao, to je još jedna potvrda koliko smo mi u državi u kojoj je politička stranka koja je na vlasti sve okupirala. Apsolutno sve, svaki ćošak. Svaki ćošak. Ja sam ubeđen, pazi, ja sam ubeđen da sada negde tamo u ajde negde na Dunavu negde u nekom mestu tamo sve jedno u Apatinu, ako imaš sada udruženje Pesaroša, da ja sam ubeđen da predsjednik udruženja Pesaroša mora da bude sa SNS-om već. Ne može sada tu da bude udruženje Pecaroša, da se igraju domine i da se gliste menjaju, a da tu SNS nema tu pokrivku da zna šta se dešava. I od Pecaroša do ambasadora, do pesme Eurovizije, znači mi smo svi ovde, sve je to tako uređeno i sređeno. Tako, tako ja gledam, ali možda grešim, ali sada pošto si mi ovo sve ispričao, bit ću isprovociran, pravo da ti kažem da pogledam te dve pesme, ovo što peva Breskvica, koju ti kažeš da je među ovim pesmama ipak najbolja, i ovu drugu koja je pobedila, pa onda ajde vidjet ću da li si u pravu, verujem ti da jesi, ti pratiš tu muziku godinama. Ne radi se o tome, ja nisam muzički kritičar. Ne zanima mene kako se zove, ja ti samo govorim da se ovdje radi o simbolima i da je ovdje, jer ipak je, sam si spomenuo, znači 2008. godina Marija Šerifović i ostalo, ovde se radi o simbolima. Radi se o tome da jednostavno su ovde je borba dva simbola. Nebitno da li je ova pesma bolja ili lošija, ali znači ovde mi moramo stalno da pričamo o tome od 1918. godine. I to nije to, to naš predsjednik više puta je spomenuo, stalno spominje tu istoriju 1918. Kao da nam istorija počinje te 1918. godine. Ja o tome pričam. Na tom primjeru, i onda kada gledaš taj primjer i kada gledaš uklanjanje i uklanjanje Dobrila Nenadića i uklanjanje mnogih drugih stvari, kako da kažem, i mnogih drugih obeležja koja govore o tome da smo mi ovde mnogo duže, da smo mi jedna ozbiljna država, a ne spredačina, jer pazi, opet ti kažem, kako ćeš ti da pričaš o tome da je ovo najbolja vlada koju si ikad imao, da je ovo najbolji vladalac koji si ikad imao, ako se ti setiš jednog kralja Milutina, koji je najveći vladalac među, najbolji vladalac među Nemanjićima, ili jednog cara Dušana koji je proširio državu. Kako ćeš ti da pričaš o tome da su Grci, ne znam, ultimativni pravoslavci ili ne znam, stara civilizacija, ako im Dušan tamo napravio meteore i 300 čuda. Znaš, o tome se radi, znači, to poenta jeste u tome da tebe unižava, da ti stalno gubiš, da ti stalno čupaju korene. Da ti stalno čupaju korene, da ti priča o tome, a Vojvodinu smo dobili 1918. Ma nemoj da pričaš, Srba nije bilo pre 1918. u Vojvodini, jel da? Šta ćemo sa Arsenijem Sremcem, drugim srpskim arhijepiskopom? Ja samo to, da ne idemo dalje. Šta ćemo sa Vinčom, šta ćemo sa Vojvodinom, koja takođe pripada našoj kulturi i tako dalje i tako dalje. Evo sad imamo ovog istoričara koji je vrlo opasan, Šarića, na koga se pale ovaj narod ovde, i nikako ne kapiraju da je on jedan ubačen element koji da, super, jeste Srbi, vi ste carevi, ali evo nama naše golubice Hrvatske i onda odjednom i Hrvati posledoše plastari narod. A nastali, ne znam, pre stotine godine. Mislim, o tome se radi. Znaš, da ti stalno unižavaš i da ti stalno jednostavno pričaš o tome kako mi sad živimo prvi put sve, da smo mi sad, ne znam, neka svetska vele sila, da nikad nismo imali velike vladare, nikad nismo imali veliku državu, da nam je, ne znam, Čika Pera, oslobodilac velikih, Aleksandar Ujedinitelj, ali ne govoriš istinu, bre. Jedno i drugo, tu su bili ološi, bre. Antisrpski, antidržavni ološi, koji su ti rastočili državu koja ti je napravljena 100 godina ranije. I to je problem. Dobro, pazi, ajde sada da ide i ko će da ide na kraju kraja, mislim, pazi, pesma Eurovizije koju učestvuje Australija kao predstavnica, kao ne znam koja, 15. država Evrope, mislim, znaš, neozbiljno pričati uopšte o takvom takmičenju. E, ali ajde sada da malo samo proširim na nešto što baš znam da ti voliš da izdiskutuješ pa da ti učinim to. Zato što sam opet čuo, ajde, od sveža je stvar, znači ono što se desilo prošle nedelje, dešavala se i ova gužva oko
beogradskih izbora, hoćemo, nećemo, hoćeš, kakiš, nećeš, kakiš, pa će na kraju da ih ponovi. Ali vrlo je zanimljivo da je doktor Aleksandar Šapić u svom obraćanju rekao da, ja ne znam da li je neko pomenuo da na trgu Marksa i Engelsa treba nešto da bude. Pa ni onda on grubo i onako ponosno rekao, nije to trg Marksa i Engelsa, to je sad trg Nikole Pašića, našega, ne, kaže, onih koje ja mrzim, Marksa i Engelsa, nego kao Nikole Pašića. I to je on rekao. To je valjda ovako bilo i usput, nije to sad neka bitna stvar, nego je doktor Šapić, razumeš, u tom zanosu pokazao i svoje znanje istorije, jel tako, skorije. I onda je tu bio opet komentar nekog drugog novinara koji sam pročitao, da onda mi postavimo pitanje, a ko je nama Srbima napravio više zla u istoriji i da li Marks i Engels, jebi ga, ta dva filozofa, jebi ga, koji su i umrli, hvala Bogu, daleko pre nego što je i komunizam nastao, ili Nikola Pašić koji tamo stoji na trgu, koji svojim suludim odlukama i lopovlukom koji je imao neka ličnost koju trebamo da nagrdimo što gore i da ga stavimo u neki ćošak kao jedno od najvećih, jedno govno koje smo imali u istoriji i koji je radio sve protiv srpskog naroda i krao i koliko je god mogao i čije su ruke krvave do ramena od onih mladih Srba koje je poslao u smrt tamo, i da ne pričamo o tome, ne pričamo nekad i o čemu je i Nušić pisao, kako se ta, kako su se ti Karađorđevići bahato ponašali na račun ovih jadnih seljaka koji su išli u opancima da ratuju, znaš. Tako da i to pokazuje, razumeš, to izvrtanje naše istorije. Da li ćemo mi jednom da skupimo neke akademike, neke pametne ljude, da li će da iz mrtvačkog sna da se probudi ova Srpska akademija nauka koju je neko nazva udruženje mrtvih puvala, pa da nam objasni nešto što nam se tu neku lažnu istoriju, i noviju i stariju. Ti si sad malo govorio više o tom srednjem veku koji nam se briše iz sećanja, briše se iz sećanja to da je Novo Brdo, naš grad, kad je postojao i kad je radio kao rudnik, bio veći od Londona po broju stanovnika. To smo mi imali u tom mračnom srednjem veku. Znači, grad koji je bio veći od Londona. I eto ti, u ono vremene smo i mi imali tu situaciju da je, na primjer, car Dušan, ajde da ne kažem, pa mogu čak da kažem, i bio egal ili ti čak ravnopravan sa onim Barbarosom koji je bio najveći u to vreme kralj u Evropi, nemački. Oni su bili tu, ne mogu kažem da je bio iza njega ispad, ali tu su negde bili egali, ga, i nisu se ni dirali. Znači, mi smo takva država bili. Bio malo ranije, Barbarosa je bio sa Nemanjom, to nije, on je Dušan Dozić. Sa Nemanjom, jeste, izvini, Nemanja i Barbarosa su se tako kod Niša tamo susreli kad je išao u krstaške ratove. Ali hoće ti kažem, mi smo bili jedna ozbiljna, priznata, srednjovekovna država, eto, ti znaš da su naši vitezovi bili i u vrhu ovih vitezova zmaja koja je bila evropska ova organizacija i Senjeni i tako dalje. Znači, mi smo u jedno vreme bili, da mi sad ne preterujemo, znaš, da idemo u drugu krajnost, pa da smo bili, ne znam, najjači u Evropi ili najveći na svetu, ali u svakom slučaju da smo u tom nekom, što ti pomenu, srednjem veku bili ozbiljna evropska država. Ozbiljna evropska država, i što ti kažeš, ali oni hoće da nam kažu da smo mi bili niko i ništa do pre 12 godina. E, onda pre 12 godina, razumeš, sad smo počeli da proizvodimo i čokoladu za koju ranije nismo znali ni da postoji, i sad smo počeli da se vozimo sa autoputevima, a to smo samo gledali u Nemačkoj ili Engleskoj. Ovdje toga nije bilo, razumeš?
i ovaj, tako nam to ide, kažete, to je to. A dobro, vidi da ti kažem, ovaj, ja ne bih sad o Čikabaji Pašiću, zato što moj stav je tu poznat, na kraju krajeva piše se neka knjiga, ovaj, ja sam jedan od koautora, tako da čitat ćete, pa eto, koga to zanima, apsolutno se slažem, to je jedan veliki zlikovac, ali opet je to pitanje sistema, kažem, ne bih ulazio u tu priču, ona jeste zanimljiva, ljudi to neće shvatiti, ali što da radimo, naša istorija, pazi, treći čovjek na SNS listi je gospodin Dejan Ristić, istorič, mislim, koji je se pamti po tome što je iz Narodne biblioteke izbacio gomilu starih knjiga, ali knjigama je bilo da prošao rok, pa eto, mu, eto Bože moj, ovo je stara knjiga, ne znam, da možda opere čoveka ili šta god, i onda ih je on pobacao. Ovo, tako da se i neka jako vredne knjige su se u toj čitci ovo izgubile. Onda je sada ovo, na mestu direktora muzeja žrtava genocida, naravno kad su bili ti, znaš ti, ja smo pratili onaj dan, ovo, nije se pojavio na jednoj od tih manifestacija koje su bile za genocid, i on je jedan od glavnih igrača koji će uz ovog padobranca da se trude da, znači, onih između 700 i 1.700.000 žrtava srpskih u Drugom svjetskom ratu da minimalizuju na neku prihvatljivu cifru od maksimum 300 do 400.000, što je. Tako da, šta ti očekuješ, jednostavno, ako ti takav čovjek treći na listi sve vladajuće i sve moćne stranke, onda kakav ti stav očekuješ po nekom pitanju. Ono što je meni zanimljivije, to je, ne znam da li znaš, da nam se fontana na trgu ispred doma sindikata, da se ona sada renovira, ja ne znam, ovo je uhvatila manija da sve živo ruše i da grade i da pomeraju. I čujem od ovih analitičara da je sada najveće pitanje ko će da vlada Surčinom, jer valjda sad je Surčina osvojena teritorija i da je to pitanje života i smrti i da SNS sve svoje resurse zapravo na ovim izborima koji nam se smeše beogradskim će da prelije u to da Surčin i Savski Venac u svaku cenu ostanu u rukama SNS. Ja sam prošle nedelje, ne bi sad kanal Danga, ako ja uspem taj tebi video da prebacim, će da objavi, to je, znači, imali smo, ajde da ne govorim detalje namerno, ja sam imao tu priliku da idem na jedan sastanak na koji su organizovali ratni vojni veterani. Znači, ratni vojni veterani, ovi što su organizovali taj sastanak, to su oni koji su se borili nekih ranih 90. godina u Slavoniji. I tu je bio jedan general, neki pukovnik, dva, tri neka kapetana, i napisana je knjiga o tim danima, znači negde nešto pre Vukovara ili oko Vukovara, ali tamo ne baš Vukovar nego okolina Slavonije, pa onda su ljudi iz jedne od tih brigada napravili knjigu da bi ostavili uspomenu neku na ta vremena i šta se tu dešavalo. Pošto ja, nažalost, o toj temi ništa, apsolutno ništa nisam znao ili vrlo, vrlo površno, onda je meni ovako bilo zanimljivo, jer sve što sam čuo bilo mi novo, kako bi rekao. Nisam ni znao ni kako su ratovali, ni šta se tamo dešavalo u tom delu, i sve mi je bilo apsolutno novo. Ali što je meni utisak te cele večeri, a to je jedno prokletstvo naše srpsko koje imamo u nekim podelama koje nas uvek prate, znaš. Ja sam tebi jednom već pričao kao najbolji primer da sam u Melbourneu doživeo da u maloj srpskoj zajednici Melbourna, gde sam ja bio, da su bila tri organizacije koje su se zvale Njegoš. Jedno je bio četnički Njegoš, jedan je bio jugoslovenski Njegoš, jedan je bio crnogorski Njegoš. Pazi, tri organizacije sa istim imenom, sa istim narodom, sa istom verom. Dobro, ako, ajde, ne mogu da kažem ovi Jugosloveni, da li su vernici, ali na kraju, znači, istog porekla, isti braća, pazi, braća, su napravili tri organizacije sa istim imenom i koje su se žestoko između sebe svađale. Pazi, u moje vreme, ti si imao ozbiljne svađe između tri četničke organizacije. Jedna je bila Ravna Gora, jedna je bila Udruženje jugoslovenske vojske u otadžbini Draža Mihajlović, i treći su bili Đujićevi četnici.
Pazi, i oni, pazi, četnici između sebe, sada ovi Đujićevi protiv ovih ovu Jugosloveni, ovi sad protiv, ne znam, Ravne Gore i tako dalje. Neverovatno, pazi, neverovatno kako se mi delimo u svakom ćošku, na svakom mestu, da imamo taj problem. I ja sad tad setiš se onda, na primjer, da su bili čuveni ratovi, Rimska imperija, najozbiljniji rat koji je vodila, bio je rat u prvom veku, negdje tamo, znači 6. 8. 10. godine, protiv ujedinjenih plemena ilirskih, koji su zahvatali, znači, otprilike današnju celu Dalmaciju i Albaniju, i ovaj južni deo Srbije. To su bili Iliri. I oni su ih nekako tu pobedili, Rimljani, i napravili, ali to je bila polupobeda, ovi su pristali da budu građani, razumeš, i da sada služe. Ali pazi, čuveni je istoričar rekao da je taj narod tu, narod sa najjači vojnici, najbolji vojnici koji su bili osnova posle rimskih legija, odatle potiču. Znači, narod koji najbolje može da se bori, najjači u tome, i onda je on rekao, ali sreća je velika da oni stalno ratuju između sebe, jer kad bi se ujedinili, bili bi jači od Rima. Ali pazi, mi se nikada ovdje izgleda ujediniti nećemo. I sad sve to pričam, da ne misliš da sam totalno prolupo, da su se i ovi veterani, pazi, veterani koji su bili zajedno u ratu, koji su bili na tom terenu, koji su ratovali, koji su izgubili, čak imaš i broj, čini mi se 13 svojih iz te jedinice njih mladića i mlađih oficira koji su poginuli u tom ratu, da se oni sada među sobom dele da o tome ne pričaju. I oni se dele, jer jedni sad pričaju jedno, drugi pričaju drugi, jedan demonstrativno napušta taj skup koji je bio. Znači, oni sami između sebe, ta grupa veterana, su se među sobom podelili. I onda stvarno se zamisliš da li imamo mi to prokletstvo tih podela. Prokletstvo tih podela koje nas prati dugo vremena, i kažem ti, meni je taj primjer tih veterana, ajde da pomisliš, zadnji ljudi, pazi, zadnji ljudi koji bi trebali između sobom da se posvađaju, to je oni koji su zajedno bili u rovovima. Međutim, i oni su se posvađali. Eto, strašno je, šta ti kažem.